Das ist der Beruf. Pustite me da podim, zakasnit ću. A ti je kao, što smo sad uradili? Zašto je jedan da mogu pata šta ne uradi? A nastavite, mi ga nismo odirali, samo smo se šalio. Ne, Vlada. Sumljiv sanjen ocem iz vladanja, a Luka se više nije plašio dolazaka u školu. Stop nasilju. Nasilje je nikada mirno. Stop, stop! Ti, ti! Voj, voj, ti! Ovo, ne smije mi više da igraš te igrice, Luka! Dok su mama i tata na odmoru, ja sam glavna! Ali više! Ali još nisam zabrzio! Više neka lokacija. Aha. Ovo je lokacija gdje treba da idem da preuzmem novac. Nina, a da pozajmimo mamu da pitamo gdje je to? Ili bolje, kao bolje da ne zovemo mamu i tatu. Mama će ona reći da je to neka glupost. Ja ne se nora. Da. Stigla mi je neka poruka. Znaš ovo igrače što mnogo volim da igram? Stigla mi je kao poštenje da sam pobedio, kao bio neki turnir, igrao sam to. I kao pobedio sam i glavno nagrada je 200 eur. Poslali su mi u lokaciju. Negdje blizu Tvrđave. Iza Tvrđave, da. Šta ti misliš da bi trebalo da radim? Bolje nemoj da ideš, to je 100% prevara, veoma je opasno, nemoj da izgledaš.